Imam veliku čast i zadovoljstvo jer ću danas razgovarati sa Teodorom Jovanov iz Ilandže, mladom damom, mogu slobodno da kažem, koja je odlučila da nastavi, iako je završila fakultet, da svoj život nastavi u poljoprivredi. Dobrodošla, Teodora. Dobar dan, bolje vas našla. Ajde da krenemo nekim redom, evo ovako. Na kojoj površini se tvoje domaćinstvo bavi poljoprivrednom proizvodnjom i kako je ona organizovana? Radimo nešto manje od 200 jutara zemlje. Od toga, otprilike 5-6 jutara bude uvek odvojeno za povrtarsku kulturu. I znači to je kombinacija ratarstva i povrtarstva. Povrtarstva, tako je. I da li je to negde bio ovako oduvek princip ili ste odlučili u poslednjih par godina da malo uvrstite u vašu proizvodnju i povrtarske vrste? Tata se pre 25 godina bavio takođe paradajzom, ali svega godinu, 2 dana. A poslednjih 4 godine je povrtarstvo stalno na našim njivama, odnosno stalno je povrće na našim njivama. Znači, ratarstvo se pokazalo nekako klasično da u nekim godinama kada su sušne, kada prinosi nisu očekivani, a usput još i cene budu jako niske, da može da bude neisplativo, pa ste odlučili da to malo kompenzujete povrtarskom proizvodnjom. Baš tako, baš iz tog razloga što je ratarstvo godinama unazad dosta loše, odnosno prošle godine baš loše. Mi smo odlučili da počnemo da se bavimo i sa povrtarstvom. E sad, kad uporediš ratarstvo na mnogo većoj površini i povrtarstvo, što kažu samo 5 hektara u odnosu, 5 jutara u odnosu na 200 jutara, je li to negde isti angažman ili je povrtarstvo dosta zahtevnije? Povrtarstvo je dosta zahtevnije, zahteva mnogo više radne snage i prosto mnogo više fizičkog rada, dok ratarstvo, samo mehanizacija, dobra i to je to, mnogo lakše se završava. I evo da kažemo da si ti završila i fakultet poljoprivredni koji ima veze sa agroekonomijom. Tako je. Master si to. Master, da. I da si pokušavala malo i da iz poljoprivrede izađeš i da nađeš negde neki posao, ali evo ispričaj nam kako je to sve teklo. U više navrata, odnosno u 3 navrata sam pokušala da se zaposlim, ali to je baš kratko trajalo. Dolazila sam s kući u suzama i videla sam da to nije za mene. Prosto mi je jako veliki problem da imam autoritet nad sobom i da radim ono klasično radno vreme od 8 do 4. Znači, ovako si na neki način svoj gazda i donosiš sama odluke, ali snosiš i neku odgovornost i posljedica za te odluke koje možda i nisu bile ispravne. Da. I ajde ovako da te malo i predstavimo, ti si još kao mala oduvek htela da uđeš i u traktor i da pokušaš da se aktivno baviš poljoprivredom, ali tata baš i nije bio oduševljen zbog toga. Pa oduvek me to privlačilo. Ne, tata nije želeo da se ja bavim poljoprivredom. Verovatno zato što sam žensko i u selu i okolini nemamo takvih devojaka poput mene i prosto nije želeo da ja budem deo toga, ali sticajem okolnosti u tom momentu smo imali radnike koji su radili kod nas i sa njima sam počela da vozim i traktor i kombaj i zahvalna sam im sada na tome što su me puštali i tata je popustio među vremenu. Znači izborila si se nekako za svoje mesto. Tako je. I kombajn ili traktor, to nije komplikovano za jednu damu danas da se koristi da voziš? Ne, vozim i kombaj i traktor i zaista nemam problema. I koje su to operacije? Ajde ovako da čuju naši gledaoci, je li to i oranje, i setva, i transport? Jeste to i oranje, i setva, i transport. Doduše, ne prskam, tata prska i ne špartam. I danas traktori, imali ste u vašem domaćinstvu jedan onaj, da kažemo, starije generacije, jedan ovaj najnovije. Pa sada kada ih uporediš, je li ima razlike, je li lakše da se voze ovi novi? Imali smo klas Ares 656 i od kad je stigao klas Arion 440 skroz nov u gazdinstvo, više niko nije hteo stariji da vozi i večito je svađa ko će sa novim traktorom da ide na njivu. I je li komplikovano sad upravljati ovom mehanizacijom? Ne, jednostavno je, stvarno je sve automatski menjač i sve na dugme i nema problema. I u vašem domaćinstvu ko sve se bavi? Ti, tate i tvoja majka? Da, mama nam mama je glavna za proizvodnju ovih proizvoda, a tata i ja smo za rad u polju. E sad, siguran sam da ti kao pripadnik mlađe generacije, da možda lakše ti je i da, s obzirom da danas poljoprivreda zahteva i poznavanje određene administracije, konkurse za razne
projekte kao što su IPARD-i ili već registracije gazdinstva i slično, da je to negde delom i tvoj posao? To je potpuno moj posao. Mi smo taj Klasarion kupili preko IPARD-a, gde sam ja konkurisala, ja sam odrađivala dokumentaciju u saradnji sa jednom agencijom iz Novog Sada. Sada smo, odnosno prošle godine smo kupili navigaciju, konkurisali smo na AP Vojvodina konkursu, a s obzirom da nisam prošla, sada sam te iste papire predala na republički, pa se nadamo da ću dobiti povrat za navigaciju. E pa dobro, znači podelili ste se nekako, ali tebi je pripao administrativni poslovi i upravljanje mehanizacijom. Da. Pa boga mi, to je dosta zahtevno. Sad, s obzirom da ovako kažeš, nema primjera ovdje u Ilandži i okolnim mestima, neka devojka poput tebe isto tako odlučila da se bavi poljoprivredom? U okolini ne, nemam. Sada sam član asocijacije Agropreduzetnica Srbije, koja trenutno ima 24 člana, ako se ne varam, i to su devojke i žene koje se bave poljoprivredom i promovišemo da žene mogu sve što zamisle. Da mogu da budu ravnopravni učesnici u poljoprivrednoj proizvodnji. E pa odlično, znači aktivna si i van svoga domaćinstva i poslova koje ovde obavljaš. Da. E pa dobro, i ajde sad ovako malo da se vratimo i ta povrtarska proizvodnja, znači vi ne proizvodite samo sirovine, nego i kasnije, evo i sa maminom pomoću prerađujete i pripremate neke finalne proizvode i neki su od njih ovde na stolu. Šta je sve to? Tako je, imamo kuvani paradajz, cedimo paradajz i kuvamo ga na stari tradicionalni način. Imamo turšiju, da ne bismo bacili zeleni paradajz, odnosno ono što ostane na njivi, a ne stigne da sazri zbog vremenskih prilika. Preradimo i proizvedemo turšiju, takođe proizvodimo i feferone zato što proizvodimo ljuti paradajz i onda višak ostavljamo u tegle i tako prodajemo i imamo naš domaći ren. Znači, vi ste se uglavnom odlučili za ove povrtarske kulture koje su i ovde na stolu. Paradajz, ren, ljuta paprika i pomalo šargarepe, već šta je tu, karfiola i tako dalje. Tako je, da. I taj paradajz ovako, koje su to sorte? Kakav je vaš izbor? Mi sejemo Rio Grande, to je šljivar. On se nalazi uglavnom na većoj površini i Narvik koji je više konzumni. Njega prodajemo. Znači, i kada kuvate, jel imate neku kombinaciju ili je uglavnom se ovaj kuvani sok pravi od tog šljivara? Trudimo se da većinom šljivar kuvamo, a Narvik dalje prodajemo. I ovako sada, da li je tu ima nekih problema što se tiče kasnije oko plasmana, oko pronalaženja tržišta? Iskreno nemamo problem sa prodajom. Plasiramo naše proizvode u većim gradovima, poput Novog Sada. Rođaci su nam tamo, pa oni naše proizvode sa sela reklamiraju i baš dobro prodaju i zadovoljni smo. A takođe i po selu, mi ako ne preradimo paradajz, samo ga iscedimo i onda ljudi kupuju i tako, a oni sami kod kuće kuvaju. To je za ovu bližu okolinu. A kakva je situacija što se tiče radne snage? Ipak povrtarstvo zahteva sigurno i neki veći broj nego što su članovi vašeg domaćinstva. Pa imamo velikih problema sa radnom snagom. To su uglavnom sve starije gospođe iz susednog mesta i cena satnice se kreće oko 500 dinara, što je baš ozbiljan udar na naš džep. E pa, znači, nije lako, nije jednostavno sprovesti svoje ideje u delo. Nije. Ali dobro, ti si mlada, nasmejana, puno optimizma i verujem da su one godine pred tobom koje će u stvari biti afirmativne, gde ćeš sigurno napraviti i dalje razvoj svog domaćinstva. Nadamo se najboljem. I ali imaš ovako i neke planove, kratkoročne, dugoročne? Pa ja bih voljela da zaokružim ovu proizvodnju paradajza, odnosno da preko cijele godine imam skuvan paradajz koji konstantno prodajem, jer sada sve što proizvedem prodam u roku od mesec dana. Bukvalno do decembra već nemam paradajza na stanju, tako da se nadam da ću povećati količine i da ću uspjeti za cijelu godinu imati dovoljnu količinu paradajza kuvanog. E pa ajde da ti poželimo iz tvojih usta u Božje uši da ti se želje ispune i da nekako tvoj primjer bude dobar primjer i drugim mladim osobama koje možda mogu da razmisle i potraže svoju afirmaciju u poljoprivrednoj proizvodnji. Hvala vam puno.